Dobar dan, dobrodošli na najnovije izdanje Kaleidoskopa na KTV televiziji. Publicista, novinar, genije Milan Milenković, hvala na knjizi. Nema na čemu, drago mi je, mada sam siguran da si te tekstove već i ranije čitao na mom blogu ili negde, nema tu ničeg novog. Hronike Boga Peruna. A hajde da vas pitam, za čim tragate kad ste pisali o tragaču? Nemam pojma. Ja sad kad bih znao to, mislim da su sve te knjige odavno nepotrebne. Nema veze. Suština cele stvari je, nisam tragao u tragaču. Znaš, to čovjek kad dođe u neke godine, onda polako počinje da sumira svoj život. Ti si još mlad za to, ali za 10 godina te to čeka. Počet ćeš da vučeš neku crtu, da vidiš šta je na tebe u životu ostavilo. Snažan utisak, šta manje snažan, da li neke traume, recimo iz ranog detinjstva, mogu mnogo ti pomognu kasnije. I tako. Nije to nešto. Ne umem ja da objasnim te stvari, to što pišem. A Hronike Boga Peruna? To je zbirka političkih tekstova. Evo sada me pištolj na čelo mi staviš, nemam pojma koliko ih ima unutra. To je moja žena pripremila sve, ja nemam pojma. Ali ima 30 tekstova, ja mislim, unutra. To su tekstovi koje sam objavio u roku od nekih 7-8 godina i veoma sam zadovoljan kada i danas čitam, vidim da sam vrlo malo promašio od onoga što sam ocenio da će se desiti, da sam promašio zaista beznačajno. Imao sam odličan pogodak. To je od 2013. godine? Do pre par godina. Do pre par godina kad je to žena sabrala i tako. Ja sam se odlučio, davno kad sam počeo se bavim ovim poslom, odlučio sam da uradim ono što mali broj analitičara uopšte radi, a to je da prognoziram događaje. Jer ja i ne mislim da politička analitika treba služi da nam objasni šta se desilo, šta će se desiti. Tu je moć znanja i predviđanja u budućnosti, a ne unazad. Unazad zna i moja baba. Našao sam u jednoj knjizi, kažu, a to je za današnje političare primenljivo, kaže, današnji političari su kao lekari iz 19. veka, odlični dijagnostičari, ali slabih terapijskih mogućnosti. Dakle, znaju da postave dobru dijagnozu u vremenu koju žive, ali nemaju terapiju za probleme pred kojima se nalaze. Ima jedan kineski filozof, poslednji veliki kineski filozof s početka 20. veka, zove se Sun Jacen, ja ga rado citiram, on kaže, lako je delati, teško je razumeti. Kod Srba važi obrnuto. Ajde radimo nešto pa ćemo posle vidimo, znaš. Ko ona dvojica iz Gorskog Venca što su napravili vodenicu pa onda vidi da nema vode. To su Srbi, znaš. Teško je razumeti. Ili u onom, kako se zove taj film, Čudo neviđeno kad su... Jezero. Jezero. Umesto da isuše jezero, oni su poplavili. I sedi pili u kafu sa nogama u vodi, on kao pogreši smo. Ali nema veze, bitno je da se radi, je li tako? Bitno je, teško je razumeti. I to je kvaka. To je onako, bitno da je redovna plata. Sad ti ćeš se... Dobro, to je sad srpski, ono, znaš, san. Redovna plata, znaš, ono, potrošačka korpa, kartica, srpski san. Dobro, mi govorimo o četvrtom staležu ovde. Pošto vi i u emisiji, jer ovo je sad živimo u diktaturi nekog četvrtog staleža, da li se njemu prilagođavaju sistemi vrednosti, vođenja politike? Apsolutno, to vidiš i ti. Mislim, i ti pišeš tekste. Inače, Aca piše najbolje tekste u ovom trenutku u srpskom političkom prostoru, zato što sam ja prestao da pišem. On sada piše najbolje političke tekste i obratite pažnju, ja ga pratim na NSPM, a bit će da izlazi negde drugdje. U Danasu je osnovna varijanta. Hvala na tome, ali daleko sam. Ne, uopšte nije pretjerano, nije uopšte pohvala, ja sam tvrd na pohvalu, težak sam. Samo hoću ti kažem da četvrti stalež je, politika se okrenula prema njemu. Potrošači, farme, zadruge, parova i ti stvari, oni su ti danas najveći, kako bih rekao, najveće političko telo. I zato je sve navinklo ono prema njima. Njima se obraća Vučić. Vučić kad izađe i ispriča neku priču, on je tebe preskočio pogledom. Mi se varamo ako mislimo da Vučić nama nešto priča. Ne, te lobo je pogledom i odmah prelazi na one potrošače 20-30 evra na čelo. Pa to je ono što ja govorim na sastancima, ja da njih 20 treba da ubedim u nešto, treba mi 3 sata, a Vučić to može za 2 minuta da uradi sa milionima. Jedna tvoja koleginica, moja prijateljica, psihijatar, kaže, nekad mi je potrebno 2-3 godine da radim sa nekim, ono, 2-3 puta nedeljno, da dolazi po sat vremena, 2, gnjavi se. Čovjek se promeni 2%, kaže, umrem ujak i ostanu 100.000 evra i on se promeni u danu za 100%, znaš. Tako da je to, to je to. Različite su, različite su najgore na... Ovo vreme je dokaz one Marksove teze da je biće starije od mišljenja. Vučić i, uostalom, svaka vlast i gađa u biće
Ona ih ne gađa u mišljenje. 30 evra, paket, ulja, znaš, nešto. Ona ga gađa u ono gde je on osjetljiv. Pa jesmo pervertovali demokratiju? Vi pišete sa one strane demokratije. Dakle, da li je demokratija samu sebe pojela, da tako kažem, odnosno da li se pretvorili u sobstvenu suprotnost? To je neminovno. To je sudbina svake demokratije. U Engleskoj kaže, ja zaboravio sam kako se zove Lord, iz 18. veka da se cena glasa, da se cenom jednog glasa u to vreme trgovala kao robom. Da se već tad znala cena. Da, oni su već imali parlament u to vreme i to, mada je njihov parlament birao smešno mali broj ljudi. 400 članova parlamenta je biralo 168 ljudi koji su imali imovinski cenzus. Ali glas imao cenu. Prema tome, demokratija kao takva je dobar instrument za obmanjivanje mase do jednog trenutka. U ovom trenutku svaki sorab, iako je on pristajica da glasa, da se pita i tako dalje, on tačno da će nešto dobiti za to. On ne veruje više u demokratiju kao glas, on veruje u, kaže mi taksista, komšija, on, žena, majka i dvoje dece su glasali za 100 evra za Vučka. I sad ja kažem, pa koliko će ti trajati 100 evra? Kaže, nema veze, kaže, on bi inače pobedio. Naša logika je pa postala. Pa da se ogrebemo i mi. Pa malo i on se očeše kad se izdaje. Ali de Tocqueville još u 1848. govori da masa sve više biva rukovođena sopstvenim interesima, a ne ideologijom, ne idejama i ne opštim dobrom. Dakle, demokratija u Evropi, ajde da kažemo moderna demokratija, koliko nije ni 50 godina trajala, već je zapala u krizu. Neminovno. Kako ti kažem? Da li je sam koncept ima sistemsku grešku? Nema greška, on je nužan. Mi hoćemo da, ja sam pristalica toga, ti ja malo čas pričao smo pre emisije, ja sam pristalica toga da je biće starije od svesti, da se u bazi društva dešavaju prevrati i tako dalje. Međutim, postoji nešto drugo što urušava politički sisteme, to je ljudski materijal. Golim okom možemo da vidimo da smo gori od naših dedova. I teško ćemo mi sad stvoriti ovakvi, kakvi smo stvoriti nešto bolje od njih. Ja bismo možda izašli na Kamakčalan po nekom lepom majskom danu, već julskom teško, ali u majskom danu bi možda izašli bez borbe na Kamakčalan. Samo ako ne pada kiša, što bi rekao Vučić za ove nacionaliste, kaže skupi za njih 300 ako ne pada kiša. I upravo je. On zna cenu. Jel tako? Da, nacija je sjajna stvar. Ako hoćeš zaradiš, budi nacionalista. Ti si izabrao pogrešnu stranu. Morat ćeš puno radiš na drugom mestu. Dobro, nije mi novac. Nije mi novac prioritet. To se vidi iz tvojih tekstova. Da, i po garderobi. Mada, mogu bi dobiješ nepristojnu ponudu. Nepristojna ponuda obično dolazi posle ovako vrućih tekstova. Posle ovog poslednjeg, obično tada dođe nepristojna ponuda. Da. Udaljili smo se malo od teme, ali nadolaze mi te asocijacije. Film Tajvanska kanasta. I kada Miki Manojlović... Bilo Poljanski. I kada Miki Manojlović spašava faktički hapšenja i sada ovaj kaže kakav je to revolucionar bio, kako je on pa ljuti revolucionar, a sad radi za policiju. Što znači dve situacije? Ili je zaista bio ljuti revolucionar, pa su ga uhapsili, pa su ga resetovali, slomili, pa je otišao u policiju, ili je od početka radio za policiju kao... Samo si ti mislio da je revolucionar. Samo si ti mislio da bi kao provokator, da bi policija mogla da hapsi ove izgrednike i da ako ugušili bunu. Dakle, to mi je malo nejasno, ali u svakom slučaju taj revolucionarizam je korisan za sistem. Reci mi sad jednu nacionalistu u Srbiji koga Vučić nije udario kovertom po glavi. Pa... Ne moraš da mi kažeš, aj nije važno. Vi ste najavili da će biti iznenađeni nacionalisti sledećim plenom Vučića. Da, reći ću ti posle emisije. Dobro. Tekstovi u ovoj knjizi, dakle, sam naslov Hronike Boga Peruna. Vi se bavite crkvom i našim... Našom prethodnom religijom, jeli? Često opisujete sintezu naše paganske istorije i našeg hrišćanstva. Mi kao da smo opoganili hrišćanstvo, a nismo hristijanizovali pagane u sebi. To je vrlo teško odrediti tu meru stvari. Ja verujem da je mislim da je
za jednu veru važno da ona počiva na običaju, na tradiciji, a ne na dogmi. Zato Englezi, recimo, i u politici, zato što ne počivaju na dogmi, imaju savršen politički takt, jer počiva na običaju i tradiciji jedne elite. A ne na ustavima, ne na papirima, ne na proklamacijama. E, to važi i za crkvu. Crkva ne počiva na evanđelju, jer i moji tvoji deda teško su čitali evanđelje. Ali je bilo običajno. Ono što je radio otac, pa deda, pa pradeda, i mi smo to ponavljali. Sad je došao jedan moment kad smo rešili da budemo pametniji od svih njih i da napravimo doktrinarnu grčku veru, i to je ne samo kraj stare naše vere, nego i kraj ovog pravoslavlja. Jer ono neće moći traje kao knjiška vera. Da li je našu crkvu zahvatio takozvani dogmatski dremež, da se uspavala i uljuljkala u poziciji u kojoj jeste, da se okoštala kao nekadašnji komunisti 80-ih? To sigurno, ali ja ih i pamtim. Sve ove vladike, ne sve, ali najveći deo vladika znam iz 80-ih godina, kad su još bili predavači na Bogoslovskom fakultetu, kad su nešto tu pričali. To su ljudi koji su crkvu shvatili kao preduzeće. U najvećem broju slučaja shvatili su kao preduzeće i kao verništvo su shvatili kao objekt marketinga. Oni osluškuju šta vernik hoće da čuje, kakvu vrstu priče hoće da čuje, kako hoće da bude obrađivan. Sad si vera prilagođava publici. Apsolutno mora, pa ti živiš, to je tržišna privreda. Tržišna crkva, sve je tržišno. Ti kad izneseš rad na tržište, kad izneseš sve to na tržište. Sad mi pada na pamet ovaj drugi film, zove se Dogma, kada na početku tog filma kaže: mislimo da je ona slika Isusa Hrista na krstu neprilagođena ovom vremenu, evo sada imamo novu bistu, i ono je Hrista sa podignutim palcem i kaže: to je sada naš spasitelj, ovako možemo da pridobijemo više vernika. Upravo to. Jer ti, počeo je 80. da se odgaja jedan novi tip vernika. To su ljudi koji su izgubili sponu sa tradicijom i običajem i uhvatili su se kao besni tad za novinu pravoslavlje. Pa su onda počeli se hvatiti za sveštenike, za čudo divno. Iznenadio bi se da najveći broj modernih vernika nikada nije pročitao ni Bibliju, ni Novi Zavet, makar samo Novi Zavet. Nikada nisu pročitali. Znaju po neki izvod, uglavnom preko Nikolaja Velimirovića i tako, ali su šuplji skroz. Oni nikada nisu, ajde da kažem ovako, za vreme Mehmeda II. Osvajača, on je svakog, mislim, utorka, ali nije ni važno, držao serkl, kako bi rekli, je tako, na kome su prisustvovali pravoslavni patrijarh, ulema, neko iz uleme islamske, i neki jevrejin, koji su debatovali o veri. Uslov je bio da se ne pozivaju na svete spise. Niko nije smeo se pozove na svete spise, nego misli svojom glavom. Šta je najveći neprijatelj crkve? Svoja glava. Zato citatologija. A to je indoktrinacija, ne? Apsolutno indoktrinacija. A koliko je, mislim da ste dotakli i to i u vašim tekstovima i u vašim emisijama, koliko naš obrazovni sistem edukuje, koliko indoktrinira? Sad već nisam siguran da li edukuje, da li indoktrinira ili prosto devastira. Više nisam siguran šta se tačno dešava, jer vidim da od obrazovanja nema ništa. Deca su šuplja, čini mi se nema gde dalje. Ono, desi se, uvijek ima pametne dece koje hoće da uče. Ali sad bi naučili bez škole. To i da ne postoji škola, negde bi roditelji našli način da ga uguraju da nešto nauči. Znači, škola ne mora postoji zbog 5% đaka. Ti imaš u Srbiji koliko 103.000 prosvetnih radnika, a generacija svaka koja ti stiže ima 6.000 dece. To je smešno. Neekonomičan jedan sistem. No, vaspitna komponenta je nestala iz škole potpuno. Deca su puste i divlja. Igra se Gospodar Muva, je omiljena predstava u školi. Čitao si knjigu Gospodar Muva. To je jedan socijalni darwinizam koji se odvija po školama, gde su ona najagresivnija deca i za čudo divno deca koje se vrlo lako i brzo čuporiraju, ono, prave ekipe, ona su dominantna. Pod čijom to kontrolom sve? Nužnošću vremena ili... Između ostalog i nužnošću vremena, kvarenjem ljudskog materijala, ja verujem i... Pa, verovatno ti je nekada bio gost, ali ajde, nećemo ga pominjati sad. Jedan bivši pomoćnik ministra, moj drugar nekadašnji, verujem i tvoj, mi je pričao kako je svakog nekog dana u nedelji išao u Telekom. Ima u njegovoj knjizi, to piše. Kako je išao u Telekom i tamo Svetska banka, ima direktan link, ona je zadužena za naše ministarstvo prosvete. I kaže: ovo će vam biti program i ovog ne možete da otpustite iz ministarstva, ovo je divan čovjek, njega morate zadržite.
i tako. Dakle, direkt, bukvalno ti kadriraju. Kako vezima Svetska banka s našom prosvetom? Pa, očigledno da li je rentabilna ili ne. Čudni su putevi, znaš. Da. Tako da, s obzirom da, ali nije, to čak ništa drugi utiču. Ajde, mogli bismo pretpostaviti da prestane tu utice. A šta bismo mi to dobro uradili? Zamisli da ne postoji Amerika. Znaš što bi ovaj svet ličio? Ona jeste grozan policajac, a zamisli bez policajca. Haos. Haos. Kome je namenjena knjiga? Ja sam to najviše napravio zbog mojih slušalaca koji su najveći broj mojih slušalaca kojih i nemam nešto naročito mnogo je sa mnom već 10 godina. I onda sam napravio tu knjigu za njih iz jednog pretpostavljenog razloga koji ne mora biti tačan, a to je da ljudi više vole da imaju u papiru nešto nego na ekranu. Sve ovo već postoji na mom sajtu, ništa novo nije, ali ja volim papir, pa sam pretpostavio da i drugi vole papir. Evo, zato vas pitam, da li je knjiga preživela sve ove tehnološke revolucije, jer ovo što ste napisali, kao što ste rekli, postoji za tebi i mene je preživelo. Na blogu, ali zaista, barem za mene, evo, oznojio mi se dlan. Kada uzmem knjigu u ruke, nekako sam potpun. Moja majka je bila bibliotekarka i kad je imala kako da me čuva, vodila me sa sobom na posao. Ja sam šmrkao onu bibliotekarsku prašinu i danas kad uđem u biblioteku, čini mi se, nema seksa koji je tako dobar, znaš? To je tako. Ja volim papir. Ja isto. Znači, mene je otac odveo prvi put u biblioteku i kada sam ja osetio taj miris. I dan danas više volim staru knjigu nego novu i više volim da kupim od onih... Sve po 100 dinara. To, da, sve po 100 dinara ili u antikvarnici negde, nego da kupim, znaš, kad su se kupovali knjige na metar. To išu uz regal. Uz regal, da. Da, kupiš regal pa glupo stoji prazno. Da. Tako da mi je jako mi je drago da ipak ima ljudi. Ali nemoj da se smešam, mi smo kružok. To što još čita u Srbiji, to je kružok, to više nije ozbiljno čitao. Što Dobrica Ćosić je štampao prvo izdanje Vremena smrti preko Otokara Kiršovanija, pošto ovde nije mogao naći izdavača, štampao je u 50.000 primjeraka. Od onda je imao, koliko ja znam, dok sam pratio, 8 još izdanja. Da. Danas, ako si prodao 500 primjeraka, ideš na bestseller listu. Srbi čitaju, možda još jedino, pre nego što se obrišu, znaš, malo pročita, pa tako i završi. Ko u Radovanu trećem. Rumenka. Jer to samo još Rumenka čita u WC-u, jeli? Nije baš tako, čitamo. Mali broj ljudi. Ali kako objašnjavate onda, ne znam, 150.000 posetilaca sajma knjiga? Mislim, je li to sada... To je moda. Kod Crnog ti je to... Pomodarstvo, jeli? I dve godine se pije Skenderbeg, dve godine se pije Pelinkovac, dve godine se pije Štok, dve godine se ide na sajam knjiga, dve godine se ide na fest, dve godine se slušaju salsava, kubanska muzika, dve godine se sluša ciganska muzika. Znaš ono, kod nas to ide ciklično, da. Tako da prestaće ta moda. Malo jeste sad ono interesantno kao se vidimo tamo, kupimo neku knjigu, ali zapravo knjiga je uvek, kako bih rekao, jedna kamerna stvar, jedan čovjek i jedna knjiga. Ne pred publikom, sedneš sam, čitaš. To. I smeta ti i dete i žena. To. Jel nam, ovaj, smo se malo odvikli od te samoće i susretom sa nekim novim znanjima, sa nekim novim informacijama. Da li nam je prevelik taj napor da izdvojimo, na primjer, sat vremena da pročitamo nešto što bi nas možda oplemenilo? Da, meni lično nije, ali nisam ja ni ti, nismo presek onoga što je prosečan Srbin. Lično mislim da ljudima svako slovo koje je manje od 5 cm već naporno. Mislim da i novine više ne čitaju, samo naslove. 5 cm, 10 cm, sve što je važno mora bude veliko i to je tako, sitna slova ne. Evo ako mogu da dam neku dijagnozu. Možeš, ne se sestom. Sve je to posljedica kapitalizma. Dakle, ako smo hteli potrošačko društvo, ako je vreme novac, onda se sigurno čovjek pita, aha, ti za tih sat vremena možda bih mogao nešto drugo da uradim, da zaradim. Šta će meni koristiti da ja pročitam o nekom Raskolnikovu ili ne znam nija i o babi koja strada? Imao sam jednu sekretaricu koja je imala tu logiku, oti svedočim sad iz prve ruke. Pričamo nešto, ja pomenem Crnjansko, ona je žena koja je završila ekonomski fakultet. Uopšte nije banalna. Ko to beše Crnjanski? Ja kažem, pa pisac Kozo, imala si ga u lektiri. Kruševljanka, kaže, to mi ne koristi za život. A kada tako ne koristi za život? Posle par meseci neka žurka proslava u hotelu. Kako, koju pesmu zasviraju, svaku peva, svaku zna od onih Šoder pesmi, ono sa Šoder liste, znaš.
Kažem, ovo sve znaš napavit. Kažem, to mi koristi za veselja i za te stvari, znaš. Tako ocenila je da je to korisno. Tako je. Njima je i muzika namenska, svaka muzika ima i muzika imaju namenu, tako da... Nisu dužne prate naš vrednosni sistem. Osjećam se kao dinosaurus. Ti se osjećaš sa 30, dakle... Sa 40. 40 godina. Se osjećaš kao dinosaurus. Moja baba se osjetila kao dinosaurus 1973. kada je prvi put videla belo dugme. I ona je tada imala tačno 73 godine rođene svekom i rekla ovo kraj, ovo je kraj ovaj, sveta. Kad je videla one koji su tada imitirali kis i okružio ovaj kraj sveta, ovo mora propadne. Ja sam to doživio pre recimo 15. godine u svojoj 45. i 6. i ti si to doživio u 40. i naša deca će to doživjeti u 20. i 25. Kraj sveta, ja sam video malu. Ja sam video devojku koja na ono hoverboardu ovaj, šeta bebu ovako. Znači, stoji na hoverboardu i gura kolica. Kraj sveta. Dobro. Bar je moderno. Je, This is the end, my only friend. Da, to je to. To je to. Lepo rekao Jim Morrison. Jeste. Hvala na ovom razgovoru. Nema na čemu. Hvala vama, poštovani gledalci. Bilo je ovo najnovije izdanje emisije Kaleidoskop. Ostanite uz KTV televiziju.